glasi kako zamislimo dolazak Hazreti Isa a.s. kako će on slomiti krst, kako će ubiti svinju i kako se očekuju njegov silazak sa neba i kako mi muslimani treba da znamo i šta znači pobjeda Islama, inšallah. Ja sam za taj tema već pričao detaljno prije neki dan kada smo pričali za tema pojava običani Mesija a.s. Imam Mahdi. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tako mi njega, čijem je rukama moj život, sin Marijemin će se uskoro pojaviti među vama i to kao sudija i pravednik. Slomit će krst, ubit će svinju i ukinit će džiziju. I rekao da on će podijeliti novo bogatstvo do toliko mjere da ljudi neće primiti. To su predskazanje za dolazak običani Mesija a.s. Zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio isto izraz za Hazreti Isa da on će biti vaš imam između vaš redova. I Hazreti Isa a.s. koji je bio stari poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je umro. Časni Kur'an govori o tome i on ne može tjelesno da dođe nazad, nego da dođe neka druga osoba u njegov ime i kako je bio rečeno i šta se bio rečeno da on će slomiti krst i ubit će svinju. Ovo smo rekli, ovo je sada neka metafor. Ovo je slomići krst je simbol za kršćanstvo i ovo je simbol za ovo kršćanstvo koje su potpuno protiv učenja Hazreti Isa a.s. Ovo je neka druga religija i danas za neke druge pitanje mi ćemo vama pokazati kako je časni Kur'an govori da Hazreti Isa a.s. bio Božji rob i Božji poslanik i on uopšte nema pojma da ljudi njega su obožavali i on je slobodan od ovo religije koja sada postoji. I taj ajet isto se pokazuje da Isa a.s. neće lično dolaziti, nego da dođe neka druga osoba, zato što ako bi on dolazio, on bi vidio stanje svog naroda i onda odmah bi on reagirao. Ali prema ovo ajet iz Kurana se pokazuje da Hazreti Isa a.s. kaže, ja uopšte nemam pojma ovi moji ljudi kako oni su obožavali mene.